starice, imamo i mi duš. Ovo je nečuveno. Bata kasni, rintamo od rane zore, a obrok ne dozijamo. Ja ne znam dok le više ovako. Čim malo sjednemo, mi o neku diskusite. Pa mora neko da kontroliše vas, neradnike. Hoćete platu, a nikako da sagradite Smederevo. Kažeš gladan si, a stomak ti je ispao silnoga jela. Pogledaj se na šta ličiš. Moj muž, Đurač, obezbedio vam je svakodnevni obrok. Imate hranu, šta se onda bunite? Zastaviš se nam ručak i večer, ono što jedem. To se zovu pomije, kao da smo krmali. Ja ovako više ne mogu. Šta mi napriča? Juče sam zatekla dvojicu kako loču tamo kod ovih cigala. Nađem jednoga kako spava na skeli, drugi svira frulu, pojedini se kockaju, a tamo neki filozof drži politički govor. Sve ću vas ja najuriti, sve! Pa valjda smo i mi živa bića. Moramo nekad sjesti, pojesti zera hleba i sira. Moja žena mi svakog dana donosi hranu i piće. Inače, crkovi kopašče. A to što kradete od građevinskog materijala, to čutite. Gde su one borove grede što su tamo bile, a? Juče ih je bila čitava gromila, a danas ih nema. I to ću vam odbiti od plate. Slušajte, nismo ni mi goveda, imamo i mi dušu. Stupit ćemo u generalni štrajk, jel tako, braće? Tako je, živeo štrajk! Molim lepo, javit ću Đuraču da vojskom rasturi po bunjevsku hodu i da dovede druge zidare. Ima ko hoće da radi, ako neće, neka kupi prnje i beži odavde. Pa, slušajte ljudi, malo smo i mi pretjerani. Hajde da radimo. To smo pretazali, šta pričaš mi? Hajde, ljudi, ljudi, ovo ljudi, pa gde ćete staviti, a štrajk? O, znao sam. Dovoljno je jedna drukara da upropasti sve. Aj, saki mi ja radim. Izgleda da još nije došlo vrijeme za radničku klasu.